ono što mene očekuje u narednom periodu su pripreme reprezentacije za svetsko prvenstvo u Madridu, kao i sam nastup na tom svetskom prvenstvu. Mogu da kažem da je veliko zadovoljstvo i čast raditi svetsko prvenstvo koje se održava jedno dve godine. Ovo će mi biti drugi nastup. Pogotovo to što mogu reći slobodno da će ovo biti najjače svetsko prvenstvo ikada, zato što će se prvi put bodovati za olimpijske igre. Biće jako teško, pogotovo zbog ove činjenice koje sam sada rekao. Svako će ići tu na pobedu, svi su spremni i mislim da je to onako jedan lep izazov koji mene očekuje. Više nisam, da kažem, neiskusan, imam dosta meča u nogama, tako da mislim da će to biti kako treba. Sa druge strane, ova sezona je bila, cela generalna ova godina je bila dobra, dobar nastup je bio na Evropskom prvenstvu. U ovom drugom delu sezone je bilo dosta oscilacija, ali ja mislim da sam napredovao. Puno se treniralo tokom leta, tako da uz Božju pomoć će biti nastup na svetskom prvenstvu kako treba.